I dragi gledalci, dobrodošli u još jedan novi video. Danas radimo jednu temu nevezanu za motor. Jednu temu iz serijala ocenjivanje motora. Pre nego što krenemo s tom temom, moću da vidim šta mi je stiglo delova za pocket bike. Inače, uzeo sam pocket bike i da vidim šta je sve stiglo, pošto treba da stigne karburator, komplet i ovaj filter vazduha i ceo taj deo tu. Sajle neke, gasa, kočnice i šta još treba, lanac, i to je to u principu ono što treba da stigne. Stigli su diktunzi, stigao je karburator, sad ovdje je ovaj deo za filter vazduha, tako da je to stiglo. Ja sad nemam onaj deo koji se spaja karburator sa samim agregatom i to me nervira, zato što je trebalo da bude u setu, ali čovjek to nije poslao, a rekao da je u setu, nema veze. Šta je ovo? Da. Ovo je klapna beše. Tako nešto, ne znam kako se zove, lamelica, ne znam nijem kako se već zove. Na usisnoj grani. I stigao nam je lanac pogonski. Koji izgleda kao lanac za motornu testeru. I šta je još stiglo? Da, stigla je sajla gasa. Jeste, ovo je sajla gasa. Stigla je i ona. Tako da skoro pa svi delovi koji su potrebni su stigli. Delovi su iz Motobike Kaća. Motobike Shop Kać, s tim da ovo nije, ovo sam poručio na kupujem prodajem. I iskren da budem, čovjek je rekao da će biti i onaj deo s kojim se spaja karburator sa blokom. Nema ga. Danas ocenjujemo motore, kao što rekao, prema što krenemo stigao još jedan paket iz Lava Shopa i da pogledamo šta je tu. Poslali su mi police za alat, vidjeli ste možda na mom Instagramu police za alat što sam ugrađivao, to je što sam stavljao, postavljao u garažici svojoj. Stigao mi još jedan paket pošto mi je trebalo još jedan deo. Sad su redizajnirali paket i samo pakovanje i sve. Tako da, hajde bacimo pogled na paket, šta je meni stiglo, da opakujemo to, da vidimo kako izgleda generalno pakovanje Lava Shop polica. Smatram zaista da su odlične police za alat, vidjeli ste, imali ste priliku da vidite, ako već niste, moj Instagram shonemotovlog i pogledajte kakve su police, u moje garaži su legle perfektno i zaista su odlično kvalitete. Hajde vidimo pre samog videa. I da otpakujemo ovaj paket iz Lava Shopa, da vidimo šta nam je stiglo. Zapakovali su ga zaista sjajno. Ovdje pretpostavljam da su mi dodaci za klepane police, pošto mi je bilo potrebno još dodataka za razne šarcigere, za klešta i ostalo. Ja inače volim da sve to bude sređeno, tako da vidimo šta je ovdje. Zapakovali su ga stvarno, traku nisu štedili, to je sigurno. 2 hours later. Da, kao što sam i mislio, tu su mi dodaci za prethodne police koje sam već uzeo kod njih, koje možete vidjeti na mom Instagram profilu shonemotovlog. Tu su mi kukice, dodaci za klešta, za šravcigere, odnosno za ključeve, imbus i tako dalje. Tu su mi za ove šravcigere, nosači opet za klešta, male kukice i za ključeve. Odnosno nasade. Za okasto viljuškaste i ostale ključeve. E, da vidimo glavnica. Da vidimo kako izgleda to pak. Traku nisu štedali, to je 1/1. Lava Shop, pohvale za traku. Ja mislim da ste potrošili kilometar trake na meni samo. E, da vidimo kako izgleda pakovanje. Samo da se otvori. Otvara se ovako. E, da vidite kako su upakovane, ja sam dobio par ovih polica, novih. Generalno pakovanje vam izgleda ovako. U setu dobijete 3 ove police, koje su upakovane brutalno. Kutija je sad prazna. Čisto da znate. Upakovane su u pakovanje plastificirano skroz. I opet traka. Ovi ljudi stvarno ne štede traku. Pakovanje je stvarno brutalno. Pakovanje je brutalno. I da vidite šta se generalno nalazi u tom pakovanju. U ovom pakovanju dobijamo 2 seta za
ključeve. Kakve ključeve, ne mislim ključeve od kuće, mislim one ključeve pokasto, viljuškaste i ostalo. Dobijemo set za one male šarcigerčiće ili nimbuse i tako dalje. Nimbuse. Nimbuse za klešta i za turpije i za čekić. Koliko se sećam. Dobijamo dva seta za šarcigere, što je mnogo meni važno, nešto najvažnije, ja mislim da imam 3000 šarcigera. I dobijamo kukice. Ovo su kukice. Imamo ove kao tri velike kukice, tri srednje kukice i tri jako male kukice. Kukice su vam mnogo važne za neke stvari koje nemaju svoje kačane i meni su najvažnije, tako da ću ove kukice sve da pokupim. Neće 20 kukice da ide samo na u ovu kutiju, ovdje sve kukice moje. I naravno, pakovanje uključuje tri table, 60 puta 30 ili 40, da vas ne slažem. Uglavnom, metalne su, nisu odrađene nekvalitetno, zaista je kvalitetan ovaj lim ili šta je, nisam stručan u prepoznavanju materijala, ali metalno je, to je bitno. Metalne su, velike su, 10 puta bolje su od onih Lidlovih, Lidlova su plastične, iskreno loše su izrađene, jesu te tih možda koliko god, par stotina, ne znam ni ja šta, ali držite alat koji je težak, budite svjesni toga, metal, pritom ovo kačenje i sve, možete kačiti one šrafove da uvijete unutra ukoliko nemate dovoljno ovih, kako se zove, nosača koje možete poručiti dodatno. Ono zašto sam ja generalno izabrao njih, a oni su mi na osnovu mog iskustva poslali još kad sam zatražio i poslali su mi jedan uzorak. Vidimo šta je stiglo u drugoj kutiji, pretpostavljam da je to jedno, još jedno. Pakovanje polica koje je isto. Cijelo vidimo da mi bude zalad. Da ne otpakivam, sada ovaj, to je da ne otpakivam. Skažem otpakivam ili otpakujem? Da ne... Otpakujivam. Da ne otpakujem. Otpakujem. Ista priča, isto sve. Vidite kako generalno dolazi to pakovanje, zaista su fenomenalno ovo upakovali. Traku nisu štedili, to je jedan kroz jedan, to svaka im čast. Mislim da traka više košta nego sve ovo što su poslali. Šalim se. Generalno, ja sam prezadovoljan. Ovo ćemo da stavimo u garažu uskoro, tako da će biti video o tome. Pravit ćemo garaž tour 2, update, kako god da ga nazovemo, pošto ćemo da radimo oko garažice dosta. I potrebno je bilo ovo za alat. Hvala vam neizmjerno za ovo, šta da vam kažem. Zapratite Lava Shop na Instagramu obavezno kao znak podrške i ukoliko vas zanimaju ove police, čini mi se da su baš sad na akciji, tako da brzo svi tamo dok traje akcija i dok ima zaliha, ja sam ih čekao tipa 2 mjeseca, mislim da sam ih čekao i evo, došli su, manač. Idemo sad na ocjenjivanje motora. I evo nas ponovo u videu. Danas sadimo ocjenjivanje motora, mislim da ćemo završiti sezonu ocjenjivanja motora sada, da ćemo sljedeću početi na jesen. Tako da ovo je posljednja epizoda za ovu kao prvu sezonu ocjenjivanja vaših motora, vaših prebotalnih motora. Ostalo je još tipa 7-8 motora, da završimo to zato što mnogi ljudi čekaju to, samo su to čekali. Ajmo da završimo to ocjenjivanje, da vidimo šta ste mi poslali još. Uskoro počinjemo novi serijal, ali sačekajte da prvo završimo serijale koji su u toku. Prvi današnji motor šalje nam Ghost Rider, tako je dečko upisan. Ghost Rider nam šalje zapravo quad. Kvadove toliko nešto i ne pratim, ali baš me zanima generalno kakav je kvad. Žao mi je, videoklipove ne otvoram, pa tako da nećemo moći pogledam. Ovako mi deluje zaista odlično, sviđa mi se što je, rekao bih, za dvoje, odnosno sa dva sjedišta, što je top. Tako da neću dati ocenu, nisam radio ocjenjivanje kvadova, ali mi se sviđa kvad generalno i volio bih da jedan dan imam svoj kvad. Idemo dalje. Boris Matić kaže imamo plan dosta stvari da radimo na toru da ospokano, sad će tablet retrovizor i td. Čovjek ima MT09 SP. Kako znam da je SP? SP ima posebnu boju, racing boju. Ima zlatne vile, odnosno druge viljuške ima i drugi amortizer zadnji. Drugačije izgleda i ima crne polugice, kvačila i kočnice. Tako da, eto, to su neke odlike, razlike SP-a i običnog modela. Naravno i ekran koji je crn na SP-u i naravno all-in siza, to sam već rekao. SP je vrhunski, nema šta, meni se sviđa ta boja. Vešanje na SP-u je druga dimenzija, naravno. I zaista, zaista odličan motor, sviđa mi se. Iskren da budem, boja mi se
pa može se reći sviđa. Ono što bih ti predložio da uradiš odmah je da, ne znam da li si ovo radio, sedište, mislim, deluje mi kao da jesi, a i kao da nisi, ne mogu da procenim odavde, nisam gledao gore, rekao bih da nisi, možda mi se čini. Evo ga, crni ekran na MT-09, to je razlika. Promeni ovaj nosač tablice, brate, motor je druga dimenzija kad staviš drugi nosač tablice, eto. Znači, druga dimenzija, motor, to, veruj mi, menja izgled samog motora u potpunosti. I naravno, uradi sedište jer su na devetkama zaista sedišta neudobna. Sve ostalo šta da kažem, osim da top priča sa vešanjem tim, taj motor je totalno druga dimenzija. Tako da, ovaj motor bi dobio ocenu 8 od 10, smatram da, to jest, može da dobije devetku neku, ali smatram da neki brutalan ode crni mali vizirčić i nisam vidio osmoh koji ti je i ni važno. Rekao bih da će mnogo lepše ti izgleda motor sa time. Idemo dalje. U svakom slučaju, lep motor. Kaže Luka Lopatić, pozdrav Šona, je moj R125 2017, full lap trap i neke sedice kao što su Puig vizir, kratki nosači tablice i dinamični migavci. Pozdrav, iskreno da budem, brutalno izgleda Yamaha, pogotovo s ovim akrapom, ovom nijansom boja, zaista mi se sviđa. S tim da ovo Puig godina nalepnica možda malo i štrči, ne znam, ja ne volim nešto pretrano te nalepnice, smatram da motori lepše izglede onako malo fabrički i malo onako neke šmekerice. Lepo spuštanje, polako, naravno već malo da motor spuštaš, ali sve u svemu pozicija deluje da je dobra, ne mogu baš mnogo da vidim, pozicija ti deluje dobra, možda modeluje. Pozicija je odlična, ne znam sad ovo da se ne može proceniti ugovor, vjerojatno je ovde put na padu ka dole, tako da drugačije malo, ali generalno sviđa mi se motor i to je jedna vrhunska ocena za ovaj motor. Sljedeći motor šalje nam Lazar Vukašcović, KTM Duke 125 2012. godište. Brate, ono što mi je odmah upalo u oči, to je da ti je zelena kaciga narodasti motor. Ali dobro, bože moj, sviđa mi se, ipak je to Valentino Rossi replika. Sve o svemu lepo deluje, više mi deluje putno s ovim koferom. Ja ne preferiram mnogo ove kofere, tako da jedino to što mi se ne sviđa, na primjer ovaj Duke 125 je jako lep motor, ali ja bih, na primjer, skinuo taj kofer, deluje mi kao skuter odada kad ga pogledam. Ali što se tiče putovanja, naravno da treba kofer, tako da opet kažem, ja lično ne volim kofere, ali nije sad na odmet imati kofer, vidim da je rađen izduv. Lepo deluje motor, vidim da se dosta putuje, tako da kofer, eto i zašto je kofer na motoru, svaka čast zaista, odlična priča svakako i želim ti dosta hiljada bezbednih i lepih kilometara s tim motorom. Vidimo dosta putuješ, tako da svaka čast zaista lep motor i opremio si ga fino. Radio si će na motoru što ti treba od opreme, smatram zaista top. Miloš Knežević, pozdrav Šona, evo moje PD Pro XT 125 u crnoj boji, fabrika, sve naravno. PD-a, ja sam već komentarisao, lepo izgleda motor i ovo i to je sve. Ali generalno u crnoj boji mi je najljepši, smatram da je za jedno 10 nivoa lepši nego što je to slučaj sa zelenom bojom i onom njihovom plavom, koje su mi stvarno ružne, ova crna je onako lepša, bar po mom nekom mišljenju, i skloni ovaj izduv, stavi neki bar taj fake akrap. Lepše će da zvuči motora i, brate, lepši je motor samim tim. Sve u svemu lepo, da te lepo sluša. Pošto je KTM si kupio novog. Mitar Lukić nam šalje, ako nekad bude ocenjivanje motore, zanima me tvoje mišljenje za ovu igračkicu Suzuki Inna Zuma GSX 750 2000 godište. Ovo je stari Suzuki, stari Naked, u odličnom stanju, deluje mi u odličnom stanju, s tim da, brate, mogu si mi poslati malo kvalitetnije slike, ovde nešto ne mogu mnogo da vidim. Ne znam koliko može da se zoomira, deluje mi da je u lepom stanju, zaista, sve pohvale za motor. Tako da, opet jedna lepa prilika, jedan lep primjerak starijeg motora. Nikola Ivković, Suzuki SRAD 750 99. godište, u plavoj boji, ovo GSX-R, brate, što je spuštena nalepnica ka dole, njima je stavila nalepnica malo više, koliko se sećam. Ako me ne vara sećanje. I ovo 750 isto, javi se momku nalepnice,
za tačka motore, da ti odradi bolje nalepnice za motor, da to bude onako još lepše u ovom nekom mišljenju. Vizir plav, jedina stvar koja mi se ne sviđa, zato što smatram da je previše plavo. Akrap je onaj, kopija akrapa, na ovaj motor iskreno smatram da je ono, može bolje, zato što ono, nije namenjeno za te tipove motora. Pogledaj granu dole, a pogledaj na što je spušten, na koji Fi. Grana tipa Fi 60, dajem primjera, ovo Fi 51, koliko god dajem, nije bitno. Mislim da će još bolje da zvuči sa nekom boljom topčinom pravom. Doduše, za te pare si možda mogao da nađeš neki top koji je baš za njega. Ali dobro, bože moj, svako se sigurno lepo čuje i ovako. Sve u svemu, vizir ja bih stavio crni, ne bih baš toliko da ga plavim. Baš je previše plavo onako i ove nalepnice bih tražio negde originalne da stavim u njega. Nije loš motor ovako. Bele felne, teško se održavaju, znam kako je, bukvalno je to nešto ono užasno za održavanje, zato što se stalno prljaju. Idemo dalje. Još dva motora su nam ostala da završimo ovaj serijal, odnosno ovaj serijal, ovu sezonu ocenjivanja motora, počet ćemo sledeću u septembru. Ovde nam je Duke 1290, Super Duke Air 1290. Grana koja, au brat. Lepe polugice. Dosta aftermarket delova, opreme. Roll. Full akrap. Fino. Fino. Polugice ovo ono, fino, baš fino. Tu nam je i Z800 Kawasaki sa SC Projectom u jako lepoj izvedbi boje, zato što se meni ova crna njihova zaista sviđa. Zelena, ne koliko crna, na Z seriji crna je stvarno legla perfektno, pogotovo s ovim detaljima zelene, znači ne potpuno zelena motor, nego s detaljima zelene, zaista, zaista top. Lepo izgleda motor. Nema više slika, ajmo da vidimo, stigle su pravo još neke. Ali mislim su to iste slike. Čovjek ladno vozi po snijegu motor. Svaka čast, brate. Nadam se da ćeš dovesti jedan dan ovaj 1290R na recenziju. Ali, brate, po snijegu svaka ti čast. Pretpostavljam da je ovo neka švajcarska ili tako nešto. Grana se usijala. 10/10 za motor generalno. Drugari, mislim da bismo mogli završiti moj video sa ovim ocenjivanjem motora. Od septembra meseca ćemo nastaviti ocenjivanje motora. Do tada pratite naravno motovlogove, lajkujte ovaj video kao znak podrške za moj kanal i moj rad, subscribeujte se na kanal ako već niste i naravno ono što mogu da kažem je da komentarišete vi ove motore, vidimo se u sledećem motovlogu, to je bilo to. Waiting for my time to shine just like a diamond. Yeah. When life is rough and I ain't with that funny stuff, I use it all as motivation, but it's hard to have the patience. Watching time fly by might be the hardest thing I have to do in life. Frustrated that I ain't where I want to be.